U matematičkoj gimnaziji samo nekoliko profesora je provelo čitav svoj radni vek. Nataša Čeluković je jedna od njih. Nataša je sinonim za nastavu fizike u našoj školi, šampion u motivisanju učenika da savladaju i zavole njen predmet, rekorder po broju nagrada svojih učenika na domaćim i međunarodnim takmičenjima i po broju učenika koji su postali doktori fizike i istraživači u svim disciplinama fizike kod nas, ali i u svetu. Objavila je oko 30 udžbenika iz zbirke zadataka za učenike osnovnih škola, gimnazija i matematičke gimnazije, kao i gimnazija u Crnoj Gori. Dobitnica je nagrade Dositej Obradović i nagrade Grada Beograda za obrazovanje. Nataša je mnogo puta ponovila da je rad u matematičkoj gimnaziji za nju posao ispunjen radošću i ponosom. Najviše je obraduje kad nekadašnji učenici dođu u svoju školu da se pohvale nekim novim uspehom, potraže savet ili samo da se ispričaju sa svojim profesorima. Upravo na tim izuzetnim odnosima sa svojim đacima, ali i na obostranom uvažavanju, razumevanju, poštovanju i iskrenom prijateljstvu sa učenicima, Nataša je izgradila svoj ogromni autoritet. Pamtit ćemo je kao velikog entuzijastu posebnih sposobnosti, posvećenosti i topline u radu sa učenicima. Nesebično je volela matematičku gimnaziju i do kraja joj je bila privržena. Mislim, napredovala sam kao profesor, napredovala sam u znanju fizike jako mnogo zahvaljujući đacima. Jesam ja učila njih, ali sam mnogo i ja naučila i zbog njih i od njih. Mnogi učenici vas vole, mnogi dođu često u matematičku gimnaziju sa utiskom da nekako će ovdje raditi uglavnom matematiku. I mnogi od njih su zavoleli fiziku zbog vas. Koja je vaša tajna? Ne znam koja je tajna, ali mi je bilo posebno zadovoljstvo da djeca koja su došla kao veliki takmičar iz matematike progrediše na fiziku, priznajem. Bilo je takve situacije. Pa ne znam, otko znam koja je tajna. Valjda sam talentovana prosto za taj posao. Vi ste talentovani za matematiku i fiziku, talentovani od mene, ali valjda ja imam talenta da prenesem, da zainteresujem, ne znam, mislim, ne mogu da pričam o sebi.